Više od 50.000 evra sakupljeno je na aukciji dresova u sklopu humanitarne akcije za pomoć maloj Nađi Novaković, koju je pokrenuo Jovan Simić iz Beograda sa željom da devojčica koju poznaje iz kraja ode što pre na preko potrebno lečenje. Jovan Simić ponudio je 30-ak svojih omiljenih dresova na prodaju kako bi pomogao maloj Nađi Novaković. Na njegov poziv odazvali su se mnogi i donirali sve što imaju od svojih sportskih miljenika. Dresove Predraga Stojakovića, Vladimira Jugovića, Stevana Jovetića, fudbalera Ninkovića, Ilića. Stotine ljudi okupio je jedan cilj, da Nađa što pre stigne na lečenje. Znao sam da ću animirati ljude, a nisam znao da ću animirati ovoliki broj ljudi, da će ovoliko ljudi samo prihvatiti tu ideju. Znao sam da je interesantna, ali nisam znao da je baš ovoliko interesantna. Među brojnom publikom prvi su se istakli fudbaleri Partizana i Crvene zvezde, pa je tako mladi Nikola Mijajlović prvi došao do dresa Miloša Ninkovića za 3.000 evra, a odmah potom Danko Lazović sa ponuđenih neverovatnih 4.500 evra došao je do dresa Saše Ilića. Pa nažalost samo ovako možemo da pomognemo. Apelovao bi svim ljudima dobre volje da pomognu, jer ovo je jedini način da se Srbija ujedini. Sakupljen novac pomoći će maloj Nađi, a njeni roditelji ne znaju kako da se zahvale ljudima koji su pokazali humanost na ovaj način. Jako smo srećni, u stvari fascinirani smo, malo reći srećni, fascinirani smo brojem ljudi koji su se uključili u sve ovo i koji na najrazličitije načine smišljaju kako da nam pomognu. Osim aukcije, u holu su paralelno Jovanovi drugari prodavali svoje dresove i šalove. Stefan je od 20 šalova koje je doneo prodao čak 16, a njih nekoliko za Nađu je sakupilo 1.500 evra. Pa za ovakvu stvar naravno da sam puno srećan i drago mi je što mogu da pomognem na neki način za malu Nađu, za njeni život. 300.000 evra je neophodno maloj Nađi za lečenje i svaka akcija je više nego dobrodošla. Aleksandra Gajić, Prva televizija.